potražnje za svinjsko masti, kao što smo rekli na početku ovog razgovora, drastično je skočila zbog čega uzgajivači svinja zadovoljno trljaju ruke. Naša reporterka Milica ovoga jutra proverava koja je cena masti i koja je najviše kupuje. Milice, dobro jutro ti još jednom želimo. I pročitali smo na početku, odnosno u najavi, je li tako, 1 kg masti 4 litre ulja zamenjuje, je li tako? Tako je, Anđela, to je tačna informacija i upravo zbog toga se mnogi odlučuju da upravo kupuju mast. A koliko obično ljudi kupuju i koje su cene masti, pitam ovog jutra moju sagovornicu, gospođu Lidiju Zarić. Lidija, dobro jutro i pre svega hvala vam što ste izdvojili vreme da govorite za jutro. Na prvoj, hajde onda da krenemo od cena. Vi ovde imate tri vrste masti i koje su tačno cene za koju gramažu, odnosno kilažu? Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Imamo običnu svinjsku mast koja je po kilogramu 399 dinara. Nešto smo skuplji jer mi zaista biramo dobavljača. Mast mora da bude bela jer i žene koje prave vanilice, one jako dobro znaju kakva mast treba da bude i koja je kvaliteta. Sledeću mast koju imamo to je mast od mangulice koja inače ima pozitivan holesterol. I imamo gušću mast koja je već je poznato, koja se koristi za pluća, bronhitis i tako dalje. Koja je 250 grama 700 dinara. Znači, mast se sve više traži u poslednje vreme. Između ostalog, moja generacija je bar odrasla na mast i nekako mi ta hrana daje poseban ukus. Ne znam šta bih još rekla. Evo ovako, Ljubo, ja ću da vas pitam sada, koje je od ove tri masti, da kažemo, najzdravije i koje se sada najviše kupuje? Pa znate šta, ljudi kupuju od sve tri masti, bukvalno sve zavisi sad koliko para planirate da odvojite, jer ni ona više nije jeftina, ali s obzirom da je i ulje poskupilo, verujte mi, ja se pre odlučujem za svinjsku mast nego za ulje. A osim toga što možemo da kuvamo i da pržimo na masti, možemo tako i da se izlečemo. Jel postoji, da kažemo, ljudi koji zbog toga dolaze da kupe, na primjer, gušću mast. I ono što me zanima jeste da li sada mlađe generacije dolaze da kupuju mast ili i dalje ima više onih starijih ljudi koji to čine? Pa ja sad ne znam šta vi mislite o tom mlađa generacija, ali recimo neko već od 40 godina mnogo više kupuje, verovatno neko ko je i rastao na takvoj vrsti ishrane. Između ostalog, i život nam počinje i bebe kad se rode kreću sa masti iz majčinog mleka. Prema tome, znači da je zdrava. Lidija, mnogo vam hvala što ste izdvojili vreme i što ste govorili za jutro. Na prvo, eto, Miloš, Anđelo, čuli smo i koje se mast najviše kupuje i ono što je meni Lidija rekla i pre našeg uključenja jeste da ukoliko domaćica vredno kuva svaki dan i prži na masti, jedna ovakva kantica od kilograma može da izdrži čak mesec dana, tako da ako ste vredne domaćice, jednu kanticu kupite i mirin ste do kraja meseca. Toliko od mene za ovo uključenje iz Mesare. Anđela, Miloše. Hvala mnogo, Milice, na svim informacijama. Eto, videli smo i kako sve to izgleda na terenu, to jest koje vrste masti postoje, koliko košta i koliko dugo služi nekome koje non-stop koristi. Mada smo čuli od profesora da i nije baš preporučivo. Jeste, mera, to je ono što je bitno.